Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović prisustvovao je u naselju Rubribreza zajedno sa predsednikom opštine Lajkovac Andrijom Živkovićem i direktorom kompanije China Road and Bridge Corporation Zhang Xiao Yuanom početku izgradnje kanalizacione mreže u dužini od 30,1 km i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u opštini Lajkovac. Ovo je veliki dan zaista za opštinu Lajkovac, ali nije ništa manji i za Republiku Srbiju. Konačno uspevamo da podignemo tempo radova na ekološkim projektima. Andrija je rekao, gradimo 32 km kanalizacione infrastrukture, dva postrojenja, investiramo samo u Lajkovcu 20 miliona evra u ekološke projekte, u kanalizacionu infrastrukturu, jer baš malo pre smo pričali, znate, mi smo ovu zemlju pozajmili od naše dece. Mi imamo obaveze u ovom razvoju industrije i ekonomije da našoj deci ostavimo čistu Srbiju. Zato se ovaj projekat zove Čista Srbija. Ovo nisu lažni ekološki projekti, ovo nisu ekološki ustanci, organizacije. Ovo je konkretan rad, rad na infrastrukturi koji će omogućiti da čista voda odlazi u naše reke. Ova postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda će doprineti tome da mi u narednom periodu značajno očistimo našu zemlju. Nama je cilj da u narednih 5 godina 80% Republike Srbije pokrijemo kvalitetnom kanalizacionom infrastrukturom, postrojenjima za prečišćavanje otpadnih voda, kako bi naše reke bile trajno i značajno čistije. Evo na nas, ja mogu slobodno kažem, najveća investicija u istoriji za opštinu Lajkovac. Počinjemo projekat Čista Srbija, koja obuhvata pre svega uređenje komunalne infrastrukture na našoj teritoriji. Ukupno u narednom periodu biće izgrađeno 32 km kanalizacione mreže, potpuno dva nova postrojenja, jedno za naseljeno mesto Lajkovac, jedno za naseljeno mesto Bogovađu. I samo jedan bitan podatak za Lajkovac jeste da smo mi proteklih 30 godina uradili ukupno 70 km fekalne i kišne kanalizacije. Evo sada odjednom uradit ćemo, odnosno dobit ćemo 32 km kanalizacione mreže, što je sjajan podatak i sigurno da ovim projektom ćemo podići uslove života u našoj lokalnoj zajednici, podići pre svega, što je jako značajno, ekološku svijest za naše građane i nadam se da ćemo ovim projektom podići kvalitet života u našoj opštini. Pre svega velika zahvalnost resornom ministarstvu građevine, našim kineskim prijateljima koji će biti pre svega izvođači na ovom projektu i ja opet ne mogu da se ne osvrnem na učestale dolaske gospodina Tomislava u našu opštinu. Samo u zadnjih nekoliko meseci ministar već nekoliko puta posjetio našu opštinu i to je takođe pokazatelj da ne samo Lajkovac, nego čitavoj Srbiji se ubrzano radi, ne samo kanalizaciona infrastruktura, već i putna infrastruktura i svi ostali projekti koji su obuhvaćeni. Ja zahvaljujem na svemu tome i nadam se da ćemo i u narednom periodu nastaviti sa ovakvom saradnjom, pre svega dobrobit i Lajkovca i čitavog ovog kolubarskog kraja, a naravno i Republike Srbije. U opštini Lajkovac u okviru projekta Čista Srbija biće izgrađeno 30,1 km kanalizacione mreže i dva postrojenja za preradu otpadnih voda u Lajkovcu i Bogovađi. Investiciju u novu kanalizacionu mrežu finansira Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, a ukupna vrednost projekta je 15,5 miliona evra. Izvođač radova je renomirana kineska kompanija China Road and Bridge Corporation.